srcu Beograda na Vračaru otvoreno je mesto za sve ljubitelje dobrih domaćih kolača i torti, a glavni krivac je pevač Nenad Jovanović, učesnik druge sezone muzičkog takmičenja Zvezde Granda. Na ideju je došao zajedno sa suprugom, čiji se roditelji već skoro tri decenije bave proizvodnjom slatkiša. Ja smo rešili da otvorimo to baš sada u ovo vreme. Nezgodno, ali planirali smo to svakako. Dugi niz godina planiramo, pošto nije imaju proizvodnju preko 25 godina Čačku i proizvodnje, i onda smo mi preuzeli, hteli da preuzmemo ovde u Beogradu, da prodajemo te lepe kolačiće. I sigurno da je ova situacija gde smanjen obim mog posla i njenog posla primarno uticala na to da se to desi baš sada, ali eto, zadovoljni smo svakako. Kolači, slatkiši, obožavam i ne umem da ih pravim, ali zato sam sve probao od ovoga što ima ovdje. Tako da, eto, otud da sad baš otvorim. Kako je zbog pandemije koronavirusa pevačima teško da nastupaju i zarade novac, Nenad objašnjava da ni posao posla stičara ne cveta. A evo i zašto. Generalno jeste, mislim, čak i ovaj posao je prilično vezan za pevanje, za muziku. Nema sada slavlja, nema rođendana, to jest ima u dosta manjem obimu posla. Ograničenja su 30 ljudi, pa se retko koji i odluči za to. Tako da, svakako jeste manji obim posla, ali radi se. Ne mogu da kažem da se ne radi. Eto. Još od prvog pojavljivanja u Zvezdama Granda mnoga velika pevačka imena prognozirala su mu svetlu budućnost. A šta Nenad danas misli? Zašto nije postao popularan kao kolege iz takmičenja? Prvo, meni jako su značili ti komentari, što se tiče tako velikih pevača, tako velikih imena kao što su Sale i Šaban. U svakom slučaju, ja uvek sam imao posla. Možda je trebalo da se desi da nemam posla, da se opametim pa da malo krenem ažurnije, da se posvetim toj nekoj karijeri. Ja i radim i sada super, ali eto, baš sam planirao, bukvalno pred ovu pandemiju, uradio sam pesmu koju sam dobio sa Grandom, 2005. Da li ga varaš? Moj prijatelj Petar Trumbetaš je uradio novi aranžman i baš smo hteli da izdamo cover neki. Međutim, eto, nije se dalo, pa ćemo sačekati da prođe ovo ludilo oko svega i ja se nadam na proleće će izaći taj kao cover i zaista, ta pesma je inače lepo prolazila i tada 2005. i 2006. ali sad je onako baš moderna na račun, pa čući se. Njegovi muzički počeci datiraju još iz vrtića, a da li pevač prati današnje Zvezde Granda i šta misli o njima? Pa ja sam stvarno, baš sa tri godine sam već počeo da sviram klavir i stvarno sam od uvek znao da će to biti moj poziv. To je jednostavno moralo to da bude tako. A što se tiče tih mladih, ima mnogo, ja kad stignem stvarno pogledam, sad imam i više vremena i stvarno ima mnogo talentovanih i momaka i devojaka. Prosto se oduševim, onako, mnogo volim da čujem kad neko zaista lepo peva. Drago mi je da ih ima i sezone u sezonu uvek se nađe par ljudi koji strašno to pevaju. Od priče nam je pao šećer i nismo mogli da odolimo ovo malom carstvu kolača, pa nam je Nenad preporučio ono što on najviše voli da jede. Recimo, ovaj pistač kolač je najprodavaniji i generalno je po meni najbolji. Ko voli voćno nešto, to je mango. Ako neko voli malo da eksperimentiše slani karamel, on je super. Ovaj Red Velvet je neka light varijanta. Ja recimo mogu da pojedem dva bez problema. Znači, onako vanila, lagani i super. Ko voli čokoladne, naravno, tri vrste čokolade, Nutella, čoko malina, savršeni su. Neko se, evo ima i za iskusniju generaciju nešto. Oni vole ove princes krofnice, šamrole, krempite, šampite. Oni su više u tom nekom, da kažem, fazonu, jer prosto, to su kolači mladosti njihove. Za kraj nas je zanimalo i da li neko od njegovih kolega uspeo da svrati i proba sve ove đakonije. Dolazili su u početku, pa je sad opet situacija malo tako kakva jeste, pa eto, moramo se pridržavamo svih mera, ali da će Bog proći obrzo i
da napravimo neku žurkicu kad se prođe. Ovde nije mnogo veliko, ali je lepo, tako da ja se nadam da će to uskoro proći i proslavit ćemo ga to lepo.